baleri budućnosti iz Večke startovali su sa pripremama za novu sezonu. Pod dirigentskom palicom novog starog trenera Aleksandra Stankovca, na prvom treningu u Zvečkoj prisustvovalo je preko 20 fudbalera, što je svakako brojka na kojoj mogu da pozavide mnogi zonaši, a i srpskoligaši. Pa meni kao treneru izuzetno veliko zadovoljstvo kad na prozivci imam 22-3 igrača, pa 24 u stvari sada imamo igrača trenutno na treningu, imamo još 4-5 momaka za koje znam da iz opravdanih razloga nisu došli tu i još možda neke potencijalna pojačanja. Mislim da sa ovim kvantitetom isplivaće pravi kvalitet koji neće biti uopšte loš toliko da bi se plašio bilo koje ekipe, pa ni Baćevca, Rušnje i ostalih eminentnih ekipa Dudovice koji igraju. Jako, opet kažem, jako veliko zadovoljstvo. Ovo je ono što svaki trener voli. Ovo je nešto što sam dugo čekao u ovim ligama i mislim da ako ovako momci budu nastali da rade ovim entuzijazmom, mislim da će ovo biti pravo uživanje i za ljude iz uprave, za same igrače i za mene kao trenera. Očekuje nas jedan, ajde kažemo, nećemo kajemo, naporan rad, rad koji je dosta jak, ali prilagođen i njihovim obavezama, ipak je ovo peti rang takmičenja, ali ja vidim spremnost sa njihove strane da to ispoštuju i opet kažem, ako sve tako bude bilo, sa puno vere u ovu ekipu i sa puno samopouzdanja ćemo ući u samo prvenstvo. Budućnost za vikend učestvuje na memorijalnom turniru Marko Bošković u Belom Polju, a nakon toga sledi 7 kontrolnih utakmica gde će protivnici biti Umka, Lokomotiva, Skela, Borac Progar, Rojkovac, Balkan Bukovica, a u generalnoj probi protivnik će biti OFK Zabrežje. Imaćemo 8 prijateljskih utakmica spakovanih, tako da svako od ovih 30-ak igrača ima dovoljno prostora se nametne. I ono što sam rekao i na početku, ja sam trener koji voli dobru rotaciju i gledam kogod bude trenirao bit će zadovoljan minutažom i ne bi bio prvi put da se ostvari neki dobar rezultat, a da u njemu učestvuje čak i 26-7 igrača u rotaciji da svi budu zadovoljni. Mislim da su momci pravi za to, ja sam već to radio kao trener i mislim da će ovde to isto biti slučaj i bit će ovo lepa jedna sezona za budućnost. Da je fudbalski klub Budućnost mamac za mlade igrače, videlo se i na prozivci, gde je prisustvovalo dosta talentovnih dečaka o kojima će se tek pričati. Vidimo dosta mladih igrača, ima tu i proverenih, neki ste i trenirali godinama, neki su došli sa vama iz prethodnog kluba, ali ima dosta mladih talentovnih, to je još jedan izazov. Pa svakako, meni ono što prija to je da se javljaju momci. Zadnjih nedelja dana se javilo nekih 5-6 momaka za koje sam čuo dosta lepi stvari i nisam možda čak neke ni video, ali meni prija da sama ta njima imponuje to što sam ja ovde trener i da hoće da znaju da će ekipa trenirati. To je veliko zadovoljstvo isto da momci takvi dođu da treniraju, a opet je jedno veliko zadovoljstvo da momci koji su već radili sa mnom imaju želju da ponovo rade. To je isto jedna satisfakcija meni kao treneru i sa ljudske strane prvo, a onda i sa ove, kažemo, profesionalne fudbalske, jako veliko zadovoljstvo. I mislim da ovde možda i 60% momaka sam već trenirao, a neke igrače poput Ode ili nekih momaka sam uvek imao želju nekako da treniram i eto sad mi se ostvarilo i da ovde ostvarimo saradnju, tako da spajaju se neke lepe stvari ovde. Sportski direktor Gojko Milutinović poželeo je momcima sreću pre treninga i poručio im da igraju bez opterećenja, sa željom da se uživa u igri i da je cilj kluba sredina tabele. Imali smo mjesec dana pauze, mi oko kluba, uprava kluba sa predsjednikom i meštanima Zvečke nismo uopšte imali pauzu tu, sredili smo neke prostorije kluba, okrečili smo slačionice, renovirali smo kancelariju. Što se tiče prelaznog roka, nama je najbitnije bilo da zadržimo kostur ekipe koja je iznela ovih 6 mjeseci, tu su stvarno divni momci, vredni, radni. Za trenera kluba doveli smo Aleksandra Stankovca jer smo prepoznali to njegovu priču, njegovo treniranje i uklopili smo ove momke i njega. I mislimo da u ovoj sezoni da ćemo biti u neko iznenađenje, neki bum. Ali sve to radom, trudom, mi uopšte kao klub i uprava kluba uopšte se ne brinemo. Mi smo momcima na raspolaganju i imaće, mislim, predivne uslove i sve za dobar rad i jedva čekamo da počne to prvo kolo u Beogradskoj ligi.
Uprava kluba pojačana je sa čuvenim Milanom Marinkovićem Bombom, a reč više o samom radu kluba rekao je čovek koji je Zvečku doveo do opstanka u prethodnoj sezoni, sportski radnik i trener Miloš Milojević. Kako je Zvečka sezon imala prošle godine i kako je atmosferu imala samo sada na ovom početku nove sezone, se to pokazuje. Moram odmah da kažem da je došlo i do promene upravi. Pojedinci su jednostavno nisu mogli možda i da isprate ovu priču. Neki iz svojih privatnih razloga su napustili, ali to nas naravno nije omelo da tu upravu popunimo. Mnogo ljudi hoće da radi, da pomogne ovom klubu i prepoznali su, kao što sam rekao na početku, jednu dobru sportsku priču. Ono što je za nas izuzetno bitno je da pojačamo upravi pre svega taj sportski sektor gdje smo doveli Bombu Marinkovića, koji će izuzetno značiti ovim mladim momcima i svojim nekim igračkim iskustvom uticati na njih. Cilj Zvečke i kompletno ove uprave je da pre svega naši navijači, koji slobodno mogu da kažem su prošle sezone bili naš 12. igrač, ono što mogu da kažem našim navijačima da smo uglavnom zadržali kosturu ekipe i da smo se pojačali uglavnom mladim i talentovanim igračima koji su prepoznali rad novog trenera Aleksandra Stankovca, poznatijeg Tute, i koji žele sa njim da dalje napreduju. Koliko smo dobro igrali prošle sezone, evo jedan samo podatak da je naš igrač Maksimović ne pojačao jednog srpskog ligaša, tako da za Zvečku su čuli mnogi i nadam se da će i ove sezone pojedini klubovi obratiti pažnju na nas i da će platiti ove mlade momke. A ja se nadam da uz jedan dobar rad novog trenera da će imati mnogo toga da i oni pokažu i da mnogo i napreduju. Jednostavno, svi zajedno možemo mnogo, to smo pokazali prošle sezone, nadam se da ćemo ove imati jednu mirniju sezonu, kako je za nas iz uprave, tako i za njih. Pozdrav i srećan početak.